Einmal un'altra, ahide. Tutti i previ. Ahide. Tutti i previ. Sasmo, tvrđavi? Kako se zove baš tvrđava? Ja mislim da je kazamat. Kazamat, čekaj, kako se pali blic? Ne znam kako se pali blic, ali se nisi skučio na neko. Ha! Ajde, nije bilo strašno. A šta je ti neko iskočio? Pa, ili me, da si mene gurno tamo prvu? Onda bi mi neko iskočio. Kako mi kod te srce? Ne. Znači... Ne, dobila fraz. Napad, uzivala. Dešava se. Dešava se. Ne, ali pogledaj, snimi kako to je zapravo malo. Znači, mi smo bukvalno našu lupicu neku, koja je ono... Ha! Pa da bi ste ušli ovdje? Bi. Ja, pa šta bi, pa ja ušla do pola. Ušla do pola. I dobrodošli u drugi dan. Hello! Igore! Dođi, Igore. Dođi, lepi. E, ajde viš nemo unutra. Simo. Neka ona što potravi iskoče na što mene. Ne, možda. Ne, je li ušla tu? Ali skroz unutra dođiš. Pa ne znam, ne bi mi bilo prva opcija da idem skroz unutra. A druga? Pa kontom da ono... Ako ne, oko iz Wolfensteina... Ajde bre. To nema ništa. Stvarno si se ti uprašila ko gleda šta radim. Pa da, nisam gledala tebe, gledala sam njega i mislila sam da je njemu nešto lupilo. Gasimo vlog. Ali ja i vlog nikako. Znači nikako. Ali ovo tvrđava je ljudi mnogo, mnogo dobro. I iskreno uvek volim kad dođem u Banja Luku. Jer nekako uvek bude lepo vreme. Gledajte koliko je sunčan dan u decembru kako izgleda. E ti se sviđa vreme? Solidno, iskreno. Bilo je baš onako hladno. Ujebote, vidi pogled. Ujebote. Imamo tu lepo pogled. Snimate dizivite za kameru. Lepa kamera. Ne, koji pogled ljudi, šta je ovo? Ovo ti je Banja Luka. Haos. A, ljubavni par, slušajte me pažljivo. Ovdje ljudi pišu njihova imena. No. Mislim da je vreme da napišemo Marija i Igor. Sandra. Sandra. Ja napišu Sandra na ulazu. Ima Tijana, imam se Tijana. I Tijana, evo ti Tijana sam. Tijana sam vodio pred dva mjeseca ovdje. Ja gledam sam moje ljubavne. Ovo smo šest, nikad neće zaboraviti ovaj dan. Ili je Tajana, izvinjam, Stajana. Da, nisi zaboravio ime devojke jesi. I ovdje bi još imena ljudi sva. Iz vedra neba. Našli smo novi ulaz. Šalim se, nije ulaz. Oni misle da je jeste, ali sad imamo šta unutra. A zatvoreno je. Dalje nećeš moći! Dalje nećeš moći! Bejte ino. Uje. Pustite me! Neću više da igram rog, molim vas, pustite me! Ne mogu više. Ostavili su me ljudi. Inače, ovo je restoran u tvrđavi, ali mi smo neozbiljni i jeli smo pre našo smo došli, tako da ništa od toga. Neozbiljni, pošto ozbiljili smo se onom buku. Ne, onaj burek što smo prepramsali je bilo haos. Niko ne želi da gleda tebe kako govoriš ovo, svi su želi da gledaju kako Tejsis jede burek, da, vratno je, kako ti jede burek. Pa to, nema ja. Mesta zajedno. Pazi, od celog mog vloga ja se pojavljam tri put, tako da. Ali koliko je lepo vreme, ljudi, ovo je nevjerovatno. Pa to, čim si ti došao u Banja Luku, odmah krenulo sunce da si ja. Ajde ti se najpo. Ne, sam, izvini, molim te. Ne, izvini. Nemoj da se Sandra uvredi, molim te. Nije, nego Tajana. Ja mislim da Tajana u stvari. Tajana. Tajana, ljubav moja. Ljubav moja, ljubav moja. E, Igore, imam nešto za tebe, dođi. Znači, gledaj, vidiš kapiju kolika je. No. Staneš na sredinu i čuvaš je.
Ovo su kao uraz masera, tako čuvaš i masera uraz gitke. Ma nije, ali ja dođem do Challengera, ti to nisi kako vidio. Kako dođem do Challengera zadnji put, pre godinu dana? Nije, ja mislim mart mjesec. Mart mjesec? Pa to je godinu dana, nije april možda. Možda, svi viš, klimalo je raz. Ja ćemo da preživimo, a? Flipit, bro. Flipit, bro. A flipamo solo, ti mogu flipam i ovdje. Ajde, to što kažeš. I'm scared, koliko je visoko. Oh. Ne mi padneš, Igore, no, don't do it. Kad izgubim i bilo. Pazi, joj, skačemo zajedno ili ne? Ako izgubiš i bilo. Vidjet ćemo. Tamo no. Nije visoko. Nema, a to, nema. Joj, kako ste slatki. Kako je prepledala. Zašto ti ne vero, realno. Pazi, Sandra se ne bi cimala. Ni ti, tajno se, ja sam je bacio. Tajno je ovdje negdje. O, dobro, neka. Uj. Ne, ali pravo lepo je, baš je pravo lepo. Moraš... Znaš da sam ovo koristilo, oni su ti strelci gađali. Ali znaš, manje su šanse tebe da pogode. Da. Kako si ti pametan. Igram Age of Empires pre. Ej, siđi malena. Nemoj da to radiš. Nemoj, molim te, nemoj. Biće boljera, ti izaćiš iz silvera, da ti gold. Ne. Tako se skočio. Ajmo, možeš, ceo. Šta, ne možeš? Ceo, mislim, mogu uradim. Opa, pa zna se ko viče opa. Ja ću ovdje nazovem ljubavni vlog. Znači, da bolim ljubavni vlog. Ja se slažem s ovim, apsolutno. Mutiraj mi facu, ne želim da se vidimo tvoje vloze ime, brad. Ne dajem ti ono, koncept. Free crowd, da, u suštini, što mu ja dajem, brate, ne bi imao ni 20.000 subscribera da nije mene. Ima bi barem 6. Barem 6, ali nema vez. Take it all, dude. Sharing is caring. Radi da sam rizikirao život. Te, bra, zamisli padnem i skutrljam se ovdje kao loptica neka. U ovo glasno. Uj. Tako je. I Tasteless ova kapija. Gatekeeping, dude. 101. Ovdje branim, razumiješ, i bil finala i puši. To. Kao trebalo bi sebe da snijemo vlog, ljudi joj rano ko želi mene da gleda pored... Mislim na njega. Da. Pogrešio sam na koju sam stranu okrenuo telefon. Zvonio sam se. Tako da ljudi, idemo dalje, idem do studija, idem da streamujem sat vremena, pošto trovo mora se genge vrte svaki dan. Svi zabrdite na trovo, da bre. Viš, možeš da pogledaš malo, kako ja to znam koji sam ono ne snimam ništa da ti ili slekujem, a ti to ne znaš? Pravo je. Tako da idem da streamujem sat vremena i onda idemo ljudi na najbolji shake u gradu. Gleda. Kup. Vidimo se. Liku. Došli smo ljudi da se igramo kao mala deca, ja ih nagovaram da idu na ovo zajedno. Znači da budu ljubavni pare da budu na ovome. I dvoje zajedno, ali neće. Imaju ovo da se vrti. Ali mi ne ide. Ali polako ljudi. Do kraja vloga. Ona ne želi da ide, ja sam htio ponuditi. Hoćemo da vozimo barem one. Nećeš. Da vozimo ja i Igor. A da, hoću da vas snimeš. Ali ne, ja sam mislila, ne, vas dvoje. Vazi. A da, teo sam kažem, ti ne znaš da voziš, ali ne znaš ni ti. I on ne zna da vozi. A dobro, realno najviše ovdje ne znam ja da vozim. Ajmo, ne, a. Vidi se da su stvore nijedno za drugo, ispavili su me oboje. Vidite, nikad nemam da pijete nekako, da mišim drugaricu. Da. Ali, nekom se ne slošao. No, ajde, Simples, vaš želi da ide sa tom novo. A što ti ne ide? Ja mogu da ide na nešto sam, ali ja sam solo, ja sam sad uživam ja u tome. Ja sam solo. Pa i on je solo. Ja sam taken. On ima Sandru i ti, ja bukvalno utro, jel? Ja sam duplo utro. Dobro. Ajmo, Eti. Bros before hoes. Zato me nećeš spaliti. Mogao sam se vratiti do hotela, ljudi zaboravili da sam punjač kakav sam ja, otac. Ajmo dalje. I da čujem.
Kad ćete da se smote? Ko ja je IBL titula da dobila? Pa vrata, nadam se ovaj split, vrata, nadam se ovaj split. Želim da ti ja držim, vrata. Jel želiš da ti ga pridržim? Drži mi ga, molim te. Znači ti ove godine ćeš se smuvati s IBL titulom. Nadam se. Jesi raspoložen za naše utre. Dobro, ovo je bilo dobro, ovo je bilo, ajde, popravljamo se polako, one fore ćemo editovati, kad to ćemo, ovo možemo da ostavimo, ovo možemo da ostavimo, brad. Halo, došli smo do studija, da, ja snimim stream, jej, sat vremena, tako da radim. Ono sam gledao telefon od nas. I negativno su uopšte, ali eto možete vidjeti kako izgleda studio. Ne, snimaj samo nju, mislim, što je mene snima. Evo, okreni sad na nju, okreni se, da okreni se sad, idi snimaj. Ne, bra, nećeš ti da mi doneseš pregled. Ljubomoran. Ljubomoran sam na njegovu partner. Samo te pitam nešto. Je tebe zvao Bogdan da snimaš klipove da mu praviš preglede? Zna se ko pravi preglede? Ko? A, pa da, još istina. E, te zvao Bogdan? Nikada. Pa što ti kažem, gde si, ali još ti? Zvao me, možda kameru da držim, možda kameru da držim. Izvoli. Da, eto, ovako se prave pregledi u suštini. Ne, čuješ. E, da. A, ovako se ljudi prave pregledi, znači morate da imate žensku osobu u live streamu ili u vlogu. Tako, ali inače ovaj ljubavni vlog, ja sam ovde višak, to je cela bela poenta. I zato sam bukvalno stao ovako između njih dvoje, između kameramana i pozadnje. Ajde, igramo TFT. Da, igramo TFT, igramo TFT. Vidi, nisam. Stigli smo u tržni centar da jedemo sad kiše. Da, Marija Maska, molim te, mislim, stvarno. Evo, ja sam ovde, kažem, kao višak smetalo, tako da izvolim, mnogo ti dobar duks, vaš je Christmas vibes. Pošto ti sničuš stanu na mene, lik, uhapsite ga, da. Ne, ali niko nema masku. Ne, ne, ima. Ja imam veliki nos, tako da ja im izgovor. Ne. Niko ne nosi, znači bilo mi je po šapi centru da pogledate, niko nema masku. Šta će maske? Ja, baš je najs ovde, baš. Tako da jedno čekam da vam pokažem šta ćemo da klopamo. Kako zajedno uživaju hrani ljudi. Ja sam hranu, nema treti ajde. Igore, ti se sviđa? Nije ni sačekao da mi stigne, by the way, banana split i samo uzao da jede. Ne misliš ni na koga. Sačekao sam. Aha, kako da ne. Da, jesi. O, baš mi je stigno. Došao sam i drugo. Slobost. Gledam sam što ću vam... Okej, da. Ne, ovo izgleda ludilo, ljudi, pogledajte, molim vas. Kako izgleda? Ludilo. Idemo na kropamo. Broj. Ništa, ljudi, nakropali su se. Mission failed i dalje nismo uspeli, ali bože moj, sledeći put će biti bolje. Next time will be better. Tako da ništa, sad se rastajemo od Marije. Nažalost, Marija mora da ide, Igor se kao raduje. Tako da, prvodi si i ovaj ljubavni vlog kraju, ali dobro, sledeći će biti bolji. Je li tako, Igore? Mislim, sledeći ljubavni vlog će biti i bijel ljubavni vlog. Žene nam neće biti potrebne, to tako da... To može, taj ljubavni vlog bi ne zvuči malo bolje nego ovaj. Mislim, realno i ovaj vlog bio pobrojiću šit, ali ste se možda zabavili, tako da... E da, ja sam između vas dvoje, ne bi trebalo da bude tako. Okay. Ljudi moji, to bi bilo to za ovaj vlog, ja se zaista nadam da ste vi uživali drugi deo, te se će biti jednog dana uspešan, ali bio zanimljiv ljubavni vlog. Dobro, ti ćeš objaviti ovo? Da, i bit će ljubavni vlog, da li ćeš znati? O, bože, molim te. Da, jedan kroz jedan ljubavni vlog, tako da obavezno pišite u komentarima šta mislite, jesi se zabavio. Dislike, da sve da niko ne vidi ovo. Nikako, svi like, nisam rekao se subscribe-ujete u prošlom klipu, ali bože moj, mi bit ćemo za Srbiju, tako da eto, bilo je mnogo lepo u Banja Luci. A ne, nije još. Bilo je mnogo lepo u Banja Luci. Nismo mi za ovo, sjeci, gotovo. I turnir, a nismo, nije.